Da bismo sačuvali svoje reproduktivno zdravlje, posebno moramo da vodimo računa o odlasku na preventivne preglede. Šta zapravo preventivni pregled znači? Preventivni pregledi, upravo to. Naš jezik, verujem i drugi, su puni mudrosti, jedno od njih je bolje sprečiti nego lečiti. Osim proveravanja ginekološkog zdravlja, u našim ambulantama, u drugim naravno, opšteg ili kojeg već, tu se dobijaju i saveti za zdrav život, za bezbedne seksualne odnose i naravno neki saveti u smislu kako ući u trudnoću, odnosno u to, tako da imaju svoje mesto naravno, naravno da mi insistiramo na tome i da naravno pregledi su besplatni. Treba ići ispred problema, treba čuti savjet ljudi koji rade svoj posao, najkorektnije što mogu i jednostavno sprečiti. Eto, pada mi na pamet higijena seksualnih odnosa. Ima dosta seksualnih transmisivnih bolesti koje mogu da utiču i na muškarca, i na ženu, da razne infekcije, ono što sam pričao o tom cervikalnom faktoru, zatim infekcija jajnika da može da rezultira neprolaznošću jajovoda i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, postoji Google, postoji pomozite mi ne mogu da setim ove druge mreže, Yahoo, da, gde, nažalost, preće da ukucaju to nego da dođu kod lekara, jer ipak čak i mi kao ljudi koji se bavimo medicinom treba i na Google naći adresu koja je adekvatna, što je veoma bitno. Tako da, ipak, treba doći kod ginekologa, treba se posavetovati i u toj situaciji su veće šanse da jedna veza i jedan brak rezultira sa trudnoćom, odnosno detetom. Ono što je ovih dana aktuelno, odnosno traje već par meseci, jeste i priča o HPV vakcinama. Koliko mladih se interesuje za ovu vakcinu i da li su zapravo došli po savet, da li da je prime, obzirom da sve više mladih mnogo rano stupa u seksualne odnose? Pa mi smo imali iznenađujuće dobar odnos, s obzirom na to da je kod nas antivakcinski lobi dosta jak, što se ogledalo i kroz anti-covid vakcinaciju, pa smo imali, ne mogu da locijam, pre 10 godina epidemija morbila i tako dalje, jer opet mi smo liberalni dosta kao država, gde je, ja imam dovoljno godina da se sećam da je širenje lažnih vesti, nadrilekarstvo, svašta nešto bilo krivično delo i zato se išlo na sud, pa neko i u zatvor. Međutim, danas svako može da kaže sve bez kazne, tako da HPV vakcinacija je imunizacija stanovništva protiv HPV infekcije sa tipovima virusa koji su virusi koji izazivaju infekcije genitalnog trakta. Ovde je pre svega reč o prevenciji karcinoma grlića materice. Tako da svaki virus ima tropizam, HPV virus je onaj koji izaziva i obične bradavice i mnoge druge infekcije po telu. U ovoj situaciji su to virusi čiji je tropizam za genitalni trakt. Imali smo dobar odziv, iznenađujuće dobar odziv, ja bih stvarno roditelje u ovom gradu i pozdravio i zahvalio se za brigu o svojoj deci i volio bi da tako se i nastavi. Pomenuli ste karcinom grlića materice, kakva je situacija generalno u našoj opštini? Da li žene dolaze preventivno na preglede kako bi eventualno sprečile nastanak ove bolesti? Imamo kudikamo bolju situaciju, uspeli smo da neke predrasude, neke strahove eliminišemo, tako da mi smo zadovoljni sa našim rezultatima i
uspesima koji se postižu. Uglavnom, naše je da kroz papa test i kolposkopiju otkrijemo preinvazivne promene, prekancerske lezije i to smatramo uspehom. Najčešće u poslednje vreme što nam je dolazilo su žene koje su neka tipična priča, ja sam izrazila decu, šta ja sad tu, ono i dođu, što je najgore u nekoj baš odmakloj fazi kad se gleda materice gde je zračenje, operacija nije opcija, zračenje, pa kako bude. Koliko često treba raditi preventivne preglede da bismo, kao što ste sami rekli na početku razgovora, sprečili, a ne lečili? Pa slušajte, menjaju se stavovi, ali u svakom slučaju preventivni pregled kao takav treba da se radi jednom godišnje. Ukoliko postoje neki problemi, to je već neka druga priča, ali ciljano kao preventivni da se proveri svoje zdravlje, da se dođe do nekih saveta, to treba da se radi jednom godišnje. U okviru toga se ide od anamneze, zatim ginekološko pregled, papa Nikolao, kolposkopija, pregled grudi, lociraju se problemi, eventualno ako postoje, to se nadopunjava da li ultrazvukom, laboratorijom i tako dalje, i onda jednostavno zakazuje sledeća kontrola. Vremena su takva da stvarno najmanje što može jedna žena da uradi za sebe da dođe jednom godišnje na ginekološki pregled, mimo problema. Da li u okviru vaših radnih aktivnosti imate možda u planu i edukativne tribine, koje, odnosno savjetovališta, koje se neće odvijati samo u Domu zdravlja, već i možda i u školama ili neke javne tribine? Ovako, toga je bilo i bit će, naravno. E sada, to je sve lepo, pitanje je interesovanja. U svakom slučaju, slažem se, treba, bit će, ali ništa ne može da zameni onaj tete-a-tete kontakt. Postoje možda neki specifikumi koji treba da se kažu jedan na jedan i naravno tribine imaju svoje mesto, ovo što vi radite ima svoje mesto, ali naravno na kraju se sve završi ovde.